Tamarom koja je prošle godine osvojila nagradu. Možeš li nam reći nešto više o tome? Pa, prošle godine sam osvojila prvo mesto na republičkom takmičenju iz hemije i takođe sam osvojila prvo mesto na republičkom takmičenju iz ukliša, to je matematičko takmičenje. Da nam kažeš koji su ti omiljeni predmeti od matematike i hemije? Pa, pored matematike i hemije, takođe volim biologiju. Mislim, volim manje više sve predmete, ali najviše biologiju pored. Možeš li da nam kažeš kako se priprema za takmičenje? Pa, sve zavisi koje je takmičenje u pitanju. Naprimer, za takmičenje iz hemije, matematike, se manje više pripremam cijele godine, vežbam redovno. Šta tvoji drugari i nastavnici kažu za tvoje uspehe? Svi su jako ponosni na mene i svi mi stvarno pružaju veliku podršku i nastavnici imaju dosta razumevanja prema meni, posebno kada je u pitanju sezona takmičenja. Tamara, ti si sad osmi razred. U koju školu planiraš da upišeš? Pa, pošto ja imam više predmeta koji me zanimaju, dugo sam razmišljala između našeg specijalnog odeljenja za biologiju i hemiju, koje postoji u petoj i osmoj gimnaziji, i matematičke gimnazije, pošto tamo, pored matematike, dosta se radi na svim prirodnim naukama. I pošto ne znam kako ću se odlučiti, razmišljam isto da upišem i devetu gimnaziju, da to obuhvata nekako sve, pošto još uvek nisam sigurna čime želim da se bavim u životu. Hvala Tamara na razgovoru i želimo ti puno uspeha. Da, delo mi da je prošlo više od jedne decenije. Da li te za tvoju osnovnu školu vežu lepe uspomene? Da, najljepše trenutke detinjstva sam doživala ovdje. Da li možeš neko sa nama da podeliš? Da, jedan od najljepših trenutaka najljepši trenutci su bili u školskom dvorištu, kada smo se okupljali posle škole, posle časova, i svaki letnji raspust bi provodili u školskom dvorištu, svi drugari. Završila sam devetu Beogradsku gimnaziju sa odličnim uspehom sve 4 godine i sada studiram na Fakultetu organizacionih nauka, 48 godina, privodi kraj. Čuli smo da se uspešno baviš folklorom. Koliko je to za tebe važno u životu? Tako je, bavim se folklorom od osnovne škole i mislim da je veoma bitno imati neku rekreaciju van školskih aktivnosti. Hvala za razgovor. Hvala tebi. Thank you.
takmičenje u šestom ili sedmom razredu iz fizike. Ne znam, lepo mi je išlo, to bilo mi je zanimljivo da se bavim svima što se uče na fizici, ti ćeš učiti fiziku jednog dana, to je lep predmet, ali jeste bilo teško, ali moram da se radim malo sa stranima i to nije predstavljalo problem. Osvojio sam drugo mesto na opštinskom takmičenju, falilo mi je par poena da prođem na republičko takmičenje iz fizike. Možeš li da nam kažeš gde si nastavio svoje školovanje? Posle naše škole, kad sam završio osnovnu školu, sam upisao Zemunsku gimnaziju. Tamo sam bio te 4 godine, bio sam odličan učenik sve 4 godine. Isto sam kao i ovdje pohađao razne sekcije, bavio se raznim stvarima. A posle toga sam upisao Fakultet organizacionih nauka. Sada sam trenutno 3. godina, sve ide po planu, sve je super. Sad moraš više da učiš. Pa moram, normalno. Ali ništa to ne predstavlja neki veliki problem, jer kad se hoće, onda se sve može. Koji ti je omiljen kutak u našoj školi? Pa sala za fizičku. Možeš li da nam ispričaš neki dragi doživljaj? Mogu. Ja sam bio i u dramskoj sekciji naše škole i organizovali smo brojne predstave. Meni je bila omiljena ko to tamo peva. Tu sekciju je vodio nastavnik Srđan Pranić. Izvodili smo predstavu ovde u našoj, gde je bila nekad svečana sala. Išli smo i na sajam čak da predstavljamo našu školu. Tako da, eto, to mi je bilo ostalo upamćeno. Thank you.
10. Beogradsku gimnaziju. Možeš li da podeliš sa nama kakva je razlika između osnovne i srednje škole? Pa najveću razliku sam primetila u vremenu koje provodim za učenju. Osim toga, razlike nema. U osnovnoj školi mi je pažnja na času i slušanje onoga što nastavnik priča bilo dovoljno da budem spremna za neki kontrolni ili odgovaranje, dok je u srednjoj druga priča. Moram malo više vremena da posvetim knjizi, ali sam veoma zadovoljna svojim uspehom i nisam naišla na neke teškoće. Tokom osnovne škole imala si uspehe na brojnim takmičenjima iz biologije, informatike, književnosti. Koliko si morala da bi to učila, da pasnoš da bi to učila, da bi to učila? Pa, osim rada na sekcijama, bilo mi je potrebno malo rada kod kuće. Sezona takmičenja koja traja od januara do maja se poklapa i sa polugodištem i većinom velikih kontrolnih i pismenih zadataka. Tako da je u tom periodu morao da se uloži neki veći trud na oba polja. Iako je nekada bilo teško, taj rad i trud se isplatio i za mene danas stoji veliki broj diploma na koje sam veoma ponosna. Da li ti nedostaje osnovna škola? Iskreno da. Još uvek mi je čudno da kažem da sam bivša učenica i kada god dođem u školu, uhvati me neka nostalgija i setim se nestašluka i svih nezaboravnih momenata koje su se desili ovde i vrlo i se rado vraćam. Da li ti nedostaje nastavnice? Pa, lagala bih kada bih rekla da mi ne nedostaju, ipak su mnogi od njih zaslužni za ovo što sam danas postala. U školi si važila za učenicu koja je uvek nasmijena i svima hoće da pomogne. Da li si još uvek tako? Pa uvek sam se trudila da ako znam i ako mogu nekome da pomognem, pomoći ću mi. Time se vodim i dan danas, a što se osmeha tiče, uvek je tu. Hvala, Milica. Studio.